И, hello, Виктори, слушайте, немојте бити напорни са глупим коментарима, то што пишете, глупираш се ово, оно. TikTok је за све људе и они могу да раду на TikToku што желе и како желе. Имате свакакви, значи, људи što nešto šta ja znam snima što njihovima paše po njihovoj volji. Nemojte se brukati, nemojte biti toliko glupi da pišete takve gluposti jer nemate, mi je to za mene glupo, ja baš snimajte se, slikajte se, jevi ga. Radite što hoćete, što vama paše, što po vašoj Mi ćemo lajkat. želju. Mi ćemo lajkat. Tako Mi ćemo lajkat. A vi snimajte. da, hejteri, pamet u glavu malo zapali. Teško ide. E, tako da znate, gledajte svoje posla. I što više pišite komentara, znaš, to meni znači za TikTok kada imam hejtere. Hi, bitch. Hejteri. Hi, Peko, bitch. a vi Hejteri. ste tamo gledali? A? Vi ste tamo gledali? A, ali crveno mome. I to bi bilo to, pa se vidimo. U novim videima, možda kojim ću vam Moraš ti onako smetiti. im ugostiti nešto. Znao sam koji. Ali nemoj da tamo te se uvodi tropsko aroma.